Jeste brojali s vama Ilija i danas ću vam pričati šta ću ja snimati na mom kanalu. Vi treba da glasate u komentare šta ću ja da snimam. Znači, možete glasati za PewDiePie YouTube Simulator, pa mogu da snimam Minecraft Pocket Edition, skinuo sam. Ja mislim da će većina vas da glasa za Minecraft, a sljedeći klip ću vam da napravim kad skinem više igrica, da bi vi mogli za više igrica da glasate. Do sad sam igrao neke igrice sa autima i Minecraft sam igrao. Sad ću da nastavim samo sa tonom. Izvinite što nisam bio snimao, što sam bio snimao bez tona. Sad ćemo da počnemo novi serijal Minecrafta, tako da tu će da bude ton, tu će da komentarišem i nadam se da ćemo da snimamo dugo i da će da me podržavate u tome. Znači ljudi, ja sam teo samo da vam kažem, to je jedan mali update da kažemo na mom kanalu. Pa u komentare pišite šta bi više volili, ali ja bi iskreno više volila da snimam Minecraft. Pa tako, vidimo se u ovom sljedećem videu. Ćao! Naravno, ne zaboravite da lajkujete i šerujete video kako bi ostali korisnici mogli da se zabave na mom kanalu. Ćao!